A čujte, narod treba jebat i ja ću ga jebat dokle bude mogu, a ja mogu dok ne umrem. Tako da nema to nikakve veze Dodik ovako onako. Vi ste krivi, vi ste mene izabrali, vi mene ne mijenjate, to jest ne glasate, ali svaki hajvan bi više skonto da ovako više ne može. Ali ja ću biti ovdje 100.000, ma 200.000 godina ako treba vi ne glasate drugačije. Da li će u ovoj državi ikada biti bolje, Dodik? Hoće kurac. Gospodine predsjedniče, da li vi slučajno razmišljate? Aha, razmišljate, dobro. Razmišljate možda da odete u penziju. Pa mati ćete otići u penziju, ja neću. Ja ću biti ovdje dok svaki mladić i djevojka ne izađe na izbore, a to će biti jednu 5-6 hiljada godina na vlasti, sve dok se oni ne pokrenu. Tako da, mi smo samo ovdje vama servisali, vi ste glupi, tako da vi ste ovdje moć, ne mi, vi ste moć, nas je trojica bolana, ali vi ste glupi, tako da vi nemojte glasati, a možete kukati.